Uf, ne može se sjediti ovdje. Ćao, drvo. Zdravo, Dalilo. Ćao. Volim kada su moji zadrugari nasmejani. Jesam, drvo. Volim ja da čujem tebe. Pričaj mi malo, kako se osjećaš ovih dana? Kod tebe je i dalje turbulentno. Jes, drvo, izvinjavam se zbog stylinga, ali zatekao si me u pidžami. Sve sam završila ove jutarnje obaveze, tako da barem sam se umila, oprala zube, stavila kremu, pa ću ići sad da se obučem. Da, turbulentno je, dobro si rekao, to sam i ja htjela tebi da kažem. Sva što se nešto izdešavalo i dešava se iz dana u dan, stvarno su nepredvidivi momenti. Ovako nikad nije bilo, ne samo kod mene u životu, nego ne sjećam se stvarno ni u jednom realityju da je ovako bilo, da stvarno ne znaš šta ćeš očekivati iz dana u dan, iz minute u minut. I dalje čudna situacija, sve je čudno, ali lijepo. I eto, kod mene najviše sad brine me to što se tako posvađam sa Filipom, znači, pošto smo isti i onda nikad ne znam kad će on da eksplodira, on ne zna kad ću ja da eksplodiram i uvijek nam je nekako povuci, potegni. Ali je barem zanimljivo ako ništa drugo. I eto tako, u kući situacija isto ponekad napeta, ponekad je okej, ponekad onako sve mirna luka. Ne znam šta bi ti rekao. Hajde prvo da čujem, šta te to toliko iznervira kod Filipa? Kod Filipa me iznervira sve i svašta. Jako smo slični, to sam sinoć i kod Milana rekla. Znaš kako, sad sve što bi ja rekla za njega, to se odnosi i na mene. Ali nekako, oni svoje perspektive, na primjer, kad se ja nekome nasmijem, gleda kao da je to neki vid flertovanja, muvanja, da to ne može biti ni na jedan način drugarski. A isto tako ja, kad on sa nekim, ali eto, ja sam to prije, stvarno mu do sada nisam ništa još pribacila. Jesam prije nekada, sada ne. Valjda što on to i ne radi, znaš, pa nemam šta ni da prebacim. Ali on eto tako meni zamjeri to ako se ja nasmijem nekom muškarcu kad dobaci neku foru ili tako nešto. Onda ne dozvoljava mi da se posvađam sa dekijem na način na koji bi ja ponekad smatrala da trebam. I uvijek je, znaš, tu nekako da me ono, znaš, pogleda me ono kao u fazonu, kao šta si rekla, dobro, kao vidjet ćeš ti, znaš. I sinoć me eto opet me na neki način ono od sebe otkačio. Ja sam prišla i ono, krenula sam tako, znaš, ono, od dragosti da ga pritisnem i onda je on meni tu svašta, a nemoj tako da me pritišćeš, bla bla bla. Opet mi rekao neku ružnu riječ bez veze. Ja sam se tu naljutila, otišla sam iz kuće u hotel, otišla sam da se istuširam i onda kad je došao, znaš, izvinio mi se za to, rekao je da je pogriješio, da je to jednostavno ne voli tako to, ali zna da to nisam namjerno uradila. A stvarno sam drvo htjela od dragosti, znaš, ono, sam mi je tako mekan i htjela sam da ga pritisnem, ono, ali eto, on kaže da to ne voli. Mene možeš slobodno od dragosti tako da zagrliš. O, evo, drvence. Zagrlić te, vidiš, on meni to ne da. Ne da mi da ga štipam, ne da mi da ga jako grlim, ne da mi ništa. Ali eto, to su tako te situacije, nije to ništa strašno, znaš. Ja znam da on meni želi dosta za moje dobro i eto, imala sam tu neku glupu i sitrenu reakciju. Kad je on pričao neke ozbiljne stvari, ja sam se smijala, nisam ga slušala i eto kako je završilo. Što kaže, može me brzo natjerati da zaplačem, mogu ja njega brzo iznervirati. Sličan se sličnom raduje, šta da ti kažem. To je ljubav, to se voli. Kaži mi, Dalila, kakva je trenutno situacija sa Dejanom? To ne mogu da ne pitam. Da. Situacija sa Dejanom, ne razgovaramo ništa privatno, ovako što bi se reklo, čisto poslovno. Ako mi nešto zatreba, pitam ga.
Mada mi je Filip rekao da više ne trebam ništa da ga pitam, ni vezano ni za novac, ni za hranu, ni ništa. Da jednostavno to prepustim sve da tako ostane. I to je to. Sinoć sam imala okršaj sa Sandrom Rešić, gdje sam ako se sjećaš Drvo, ako si mogu da ispratiš u subotu, ne ovu sad, nego onu prošlu, kad su bila pitanja novinara, ja mislim da je prošla ili pretprošla, nije ni bitno. Ja sam izjavila da smatram da je ona zaljubljena u Dejana i da jednostavno zato se na neki način distancirala od mene, jer ti znaš da se ona u početku sa mnom družila. Međutim, oni su napravili tu opštu frku, ne samo ona, nego i ostali zadrugari, kao kako te nije sramota, ti hoćeš da prebaciš loptu sa sebe na nju, hoćeš sebe da prikriješ, ću ja sebe da prikrijem, ja sve uveliko ispričala šta se dešava kod Filipa i mene. Kao, i onda je ona tu, znaš. Ja to ne bi nikada, ja ovako, ja onako, ja njega gledam kao nekog koji je to, kome je na neki način potrebna pomoć, gore, dole, i ajde. I ja kad sam se vratila na dvosjed, meni Filip kaže, nisi trebala tako, ispada sad da si ti ljubomorna, da ti kao prebacuješ loptu, idi, izvini se. Ja kažem, izvinit ću se kad budem imala, ma idi, vjeruj mi da si pogriješila, gore, dole, aj nije ni važno. I stvarno ja taj put odem njoj i izvinim se. Ona to kao prihvati i bla bla bla, nije bitno. I sad prošlu subotu kad su bili novinari, isto ja napravim kad sam primijetila da je ona njemu rekla bravo, svaka čast, tako se priča, kad je Dejan završio sa izlaganjem. Ja kažem, a ti njemu tapšeš na to kao bravo, svaka čast, tako se priča. Šta to treba da znači? I ona kao kao stvarno Dalila, ti mene povređuješ, ovo ono. I ona u toku emisije, kad je Milan rekao da se ne smije pričati, da ćemo biti kažnjavani honorarima i to, ona dođe pored mene i krene da mi se pravda za to. Mislim, imali ste priliku da vidite, jer je Milan rekao da je to sve vrijeme išlo u live-u ta priča. Znači, pravdala mi se, pravdala, nije ni važno. A prije toga, prije nego što će mi se pravdati, priđe mi tamo kod plazme i kaže meni, ja moram tebi da čestitam. Ja sam mislila da je Stanija Dobrojević, ovim putem pozdravljam ja Staniju, puno je pozdravljam i hvala ti još jednom na poklonima, nadam se da si dobro. Priđe meni i kaže, ja sam mislila da je Stanija Dobrojević najbolji reality igrač, u stvari sam sad vidjela da si to ti. I kao ja moram da ti pružim ruku, svaka ti čast, ja kažem zbog čega. Kao ona, vidim ja neke situacije, znaš ono, smije se, kao vidim ja mnogo situacija, kao svaka ti čast, kao nemam kao komentar, znaš, svaka ti čast. I okrene se i ode. Ja onako ostanem u šoku, reko, šta ovo bi, ali ajde, ko zna šta je vidjela, pa je uporedila. Međutim, sinoć se dešava to što se dešava, da dolazi pitanje da je ona dvolična, zašto si dvolična, ovo, ono, Drvo. Ona je naprosto, znači, odvojila se od mene. Kad je krenula ta situacija sa Dejanom, Filipom, do tada, i ona mene uveliko savjetovala kako ja trebam da se posvetim sama sebi, kako ja trebam da pronađem svoj put, svoju sreću, da ja budem zadovoljna, pa evo vratite njene razgovore da vidite, da ja budem zadovoljna, da je to najbitnije, da će svako od njih nastaviti svoj život, da ću ja ostati ta koja će možda biti nesrećna ili srećna, bla bla bla, pa me upoređivala svoju majku, Cicu i neke njene situacije sa tim nekim prijateljicama, koje ja se svega sjećam, ja nisam luda, možda meni se dešava turbulentna situacija, ali ajte kako imam mozak za mnoge stvari. I ja i ona kao sinoć, znaš, kao zanijemila, znaš, kao nema komentar. I kad sam ja ustala i kad je ono krenulo priča da si zaljubljena u Dejana i to, kao ne, bla bla bla, ja njoj kažem, vidiš kako si dvolična, sad si pokazala koliko si dvolična, ti si se, znači, namjenski udaljila od mene, kao što si uradila sa Markom i Stanijom, a to sam joj rekla tek u pušioni. Rekao, ti kada si mislila da Marko nije načisto sa Stanijom i da i on prema Staniji ima neka osjećanja, i kad si sumnjala da Stanija ima prema njemu neka osjećanja, ti nisi željela tu da ispadneš igračka, nego si ustala i čas prije otkačila Marka da ne bi ispala igračka. E, zato si imala sve one frke sa Stanijom, jer nisi mogla očima da je gledaš. A rekao, sad u ovoj situaciji ti znaš da Dejan nije načisto sa emocijama prema meni i ti misliš da ćeš u ovoj situaciji ispasti igračka. Zato si ti prišla meni da kažeš da sam ja mnogo bolji igrač nego Stanija Dobrović, da si mislila za nju da je najbolja. Znaš, i ona kao,
ma nemoj, vidjet ćeš do kraja realitija da ja neću biti sa njim, ovo ono, dokazat ću vam svima, nemaš ti reko meni šta da dokazuješ, samo nemoj sa mnom da se igraš, jer ja neću tebe biti ovdje igračka. Možeš samo ti da budeš moja, a ja tvoja ne. Mani se meni tog lažnog foliranja, kao ti si se udaljila, ne želiš ti da budeš u tim bračnim odnosima, gore dole. A šta, priklonila si se jednoj strani. Vidi bogati, što kaže Matora, ona toliko doživi šok kad se Dejanu nešto desi, kao da ga ona proživlja, ona ga 10 puta gore proživi nego Dejan. Mani se meni tog foliranja, emisija preljubnici i ovo i ono. Pusti, molim te. Nego, znaš kako, ja sam nju stvarno zagotivila od početka i dopala mi se na neki način ta njena izlaganja. Ali ti sad, to je ono što sam i Dejanu rekla, ti udaraš na Marka Đedovića koji je tebi bio profesor u realitiju, želiš njega da nadmudriš, da ti budeš kao bolja od njega, sad je tebi bolji Dejan nego Marko Đedović sa kojim si provela 10 mjeseci, a bolji ti Dejan s kojim si, nije ni čisti 2 mjeseca, nego eto mjesec dana koliko mi nismo zajedno. To je ono što sam i Dejanu rekla, nemoj ti sa mnom da se igraš jer ja sam bila tvoj učitelj. U ovoj situaciji sam ja učitelj, a ti si učenik. Nemojte misliti da možete da se nadigravate sa bilo kim od nas. I tako, eto, te neke situacije, znaš... Dalila... Ne znam. Misliš li ti da Sandra ima osjećanja prema Dejanu? Da. Mislim da ima osjećanja i da jednostavno to, ovo što sam ti objasnila vezano za Staniju Marko i to situaciju, da prikriva iz razloga što ne smije da kaže onako ono... od srca što osjeća jer se plaši da će biti izigrana ili odbačena sa druge strane ili da neće to biti to, pogotovo kad je Dejan ustao sinoć i rekao da neće biti ni sa jednom djevojkom zato što zato što smatra da bi svaka ta djevojka bila sa neke njegove strane povrijeđena jer eto on kao još nije načisto, bla bla bla, ne znam više ni šta je ispričao. I onda kad to ženska osoba sluša kaže, aha, pa vidiš, ja opet sad ne mogu da se upustim u taj odnos jer mogu biti povrijeđena ili izigrana. Tako da ja smatram da se ona itekako zaljubila u njega. E sad da se zaljubila, znaš, ono kao da je totalno otkačila za njim, ne vjerujem, ali da gaji neke emocije i da on njoj prija. I vidiš kako Milan kaže, oni provode do ujutru duge razgovore u krevetu i to smatram da joj prija. Mislim, šta fali Dejanu. Oni ustanu da se odbrane od Dejana kao da je on, ne znam, grob, ružan ili bilo šta. Dejan je lijep momak, pametan. Sve to stoji, ali ne znam šta ti kažem. Jedino kada on bude ustao i stavio tačku i rekao da više ništa ne osjeća prema meni, da će onda tad neke ove malo, da kažem, jače strane da možda krenu u neki napad. Do tada ne vjerujem da će išta biti, ali da joj se sviđa joj se i mene ne može da laže. Ja sam to namirisala još od ihaha, to je kad su bila pitanja novinara i prije toga kad sam ja osjetila. Čekaj, ne možeš ti da se udaljiš tako od mene, sa mnom si provodila vrijeme. I u pušioni sam joj rekla, sinoć, reko, ti bi ostala moja drugarica sve i da si mi rekla da ti se sviđa Dejan. Jer ja sa njim nemam ništa. Ja imam nekog koga sam izabrala, za koga bi ovdje sve i svašta uradila. Ali bi tebi to smetalo? Ne bi mi smetalo. Ja sam njoj rekla, znači, ti bi ostala moja drugarica da si mi to rekla. Ovako mi ne možeš biti drugarica, za mene si sad dvolična. A isto sam Filipu rekla, ti ne treba da se ljutiš kad ja ovo komentarišem, jer ti je ovo situacija slična tvoja i Janjuševa što je bila. Znači, ti si njemu neke stvari radio iza leđa, a poslije ti je bilo krivo i želio si da nastaviš s njim prijateljstvo. E, isto tako su sad meni rađene stvari iza leđa, jezda nije bilo seksa i ostali stvari, ali mi je urađeno iza leđa, gdje si se ti zaljubila u mog bivšeg muža, a da si pritom meni glumila prijatelja i onda si se udaljila od mene. A da mi nisi dala obrazloženje, a ideš kupuješ meni paste na žurci, pomažeš mi tako po kući neke stvari, to je to. Eto. Tako da, to je sve što imam da kažem, Drvo, vezano za tu temu. Vidjet ćemo, eto, vremenom kako će biti što... Vreme će sve pokazati. Naravno. Kao i uvek. Tako je. Hvala ti, Dalila, na ovom razgovoru. Ne znam gdje. Uživao sam kao i uvek. Hvala tebi, Drvence. Vidimo se i ako možeš samo da mi ispuniš jednu muzičku želju, ako je to moguće, pošto nikad to nisam tražila. Ovde važe pravila. Jedna tajna, jedna muzička želja. Jedna tajna, jedna muzička želja. Tajna, nemam tajnu nikakvu, Drvo.
a joj, nemam tajnju. Pa evo, ispričala sam ti ono što je bilo na neki način tajna. Ajde, samo jedan. Dobar pokusaj. Ajde, drvence, jednu muzičku željicu. Samo treba da... Draga Dalila, čim smisliš jednu tajnu, ja ću ti sa zadovoljstvom ispuniti muzičku želju. Jo, kako si bezobrazan. Dobro, drvence, ne moraš, hajde. Hvala ti, vidimo se. Ćao. Uživaj, Dalila. Također, ćao.